Погоди, я мог. Побога ти, стои обче врата заключа. Pa normalno da je sam budalo jedna. Zašto mene odmah vrijeđaš? Očito ti lokot ne valja čim je ovako lako odlepršao. Ma šta lokot, nije lokot. On ga razvalio kao da je fris papir, boga. Šta? Šta on Hulk bogati? Pa ne znam šta je, ali da si ti manje pričao oko tih noževa i bezboj palica, mogli smo ga i uvatiti. E, prestani sad ovo na mene prebacivati. Nego na koga ću? Šta ja znam? Umjesto gnječa, ti razvalio grijalicu. E, budala.